Odmah krećemo. Šta se dogodilo sa današnjim muškarcima? Jer imam utisak da su danas muškarci u jednom takvom položaju da oni više ni ne znaju šta se od njih očekuje. I da li je to samo moj utisak ili i vi imate takav utisak. I sad odmah u startu, da ne bi bilo nekih nedoumica, ovaj video nije protiv žena, jer ja sam žensko, ali nije ni protiv muškaraca, zato što sam ja majka jednog muškarca i 90% članova moje porodice jesu muškarci. Dakle, da to odmah razjasnimo, da ne bude posle napravila je video da govori protiv žena. Morala sam napraviti ovaj video zato što sam to primetila, ne samo dakle na mrežama, nego i u privatnom životu, i onda naravno i ovaj video je zbog toga što ste vi meni najbolji sagovornici. Hvala vam puno za veliki broj pregleda koje je imao prethodni video o jednoj vrlo teškoj temi, a to je eutanazija. I nadam se da ćete učestvovati dakle i u ovom videu. Zanima me vaše iskustvo, bez obzira da ste muškarac ili žena, zanima me šta vi mislite o ovome i kako vama sve ovo izgleda. Dakle, da li i vi imate utisak da su se uloge nekako pomešale i da više ni muškarci ne znaju šta se od njih očekuje? A očekuje se nekad vrlo mnogo. Da obezbedi, a da nije toksičan. Da pokaže emocije, ali da nije i preslab. Da vodi, ali da nije neko ko kontroliše. I sad kad vi poređate te sve stvari, da li se muškarcima daje, odnosno nameće neka uloga gde se ne zna konkretno šta se od njega očekuje, a očekuje se mnogo. I isto jedno pitanje je da li su očekivanja u odnosima ostala, nisu izbalansirana. Dakle, vi ste nekad imali jasnu podelu, dakle, ajde da kažemo moja generacija, a da ne pričamo o generacijama pre moje, gde je muškarac bio neko ko je radio, ko je imao svoju ulogu u vaspitanju dece i tako dalje, gde to u engleskom jeziku imate ona kao 3P, protect, possess, provide, znači obezbediti, zaštititi, voditi. Da li vi to vidite? I u stvari, ja ovim videom želim da pomognem i nama ženama i vama muškarcima da pokušamo da odgonetnemo šta se u stvari dogodilo. I imam utisak da se od muškaraca i dalje očekuje neka inicijativa, sigurnost i da obezbedi, ali je pitanje da li oni nešto dobijaju za uzvrat, na primjer. Koliko je to sve okej. Da ne bih bila sama u pokušajima da pronađem odgovor, ja sam zamolila moju prijateljicu, ona je psiholog, psihoterapeut, Dragana Jovanović Boka. Zamolila sam je da iz ugla psihoterapeuta, nekoga koji ima više decenijsko iskustvo, da pokuša ona da nam kaže kakva je to uloga muškaraca danas i kako to njoj izgleda, pa predlažem da je poslušamo i nakon toga se vraćamo na temu, da pokušamo mi da dođemo do nekog odgovora. Veoma interesantno pitanje, a to je kakva je uloga muškarca danas. Kako se društvo menja se uloga muškarca i uloga žene. Ali je posebno interesantna uloga muškarca o kojoj se veoma retko govori, pre svega iz razloga što muškarac sa gubitkom tog tradicionalnog, jakog identiteta, gde je on alfa mužja koji zarađuje, koji donosi novac, koji obezbeđuje sigurnost, koji ne pokazuje previše emocije, koji nekako je taj stub oslonca izvan porodice, a mama je oslonac unutar porodice, trpi veoma veliku promenu. Očevi su sve više zaposleni, fale nam modeli očeva
koji daju tu jednu drugačiju ideju muškarca, koji nije mačo, ali je takođe neko ko je spreman da donosi odluke, da učestvuje u porodičnom sistemu. On je malo bio prisutan u nekom prethodnom periodu razvoja našeg društva i da su mame pretežno ostavljene da odgajaju decu, i mušku i žensku decu, a potpuno je jasno da žene ne mogu da u potpunosti utiču na formiranje muškog identiteta, da je za to potrebna jedna i druga uloga. Tako da danas muškarci su senzibilniji, osjetljiviji, nekako pokazuju tu osjetljivost, spremni su da komuniciraju, da otvoreno razgovaraju, što je jedna divna promena, ali sa druge strane fali jedno odsustvo hrabrosti da postave jasne granice u vezi sa svojim identitetom, da nekako jasno znaju šta je njihova uloga, da nekako sebe prepoznaju i osnaže u relaciji sa ženom. Nekako često su mamini modeli jači i onda, kako bih rekla, taj malo feminin način muškog ponašanja ne ostavlja prevelik, jako dobar utisak na žene danas, koje su sa druge strane u potpuno suprotnom smislu osnažene, kako bih rekla, s tom muškom energijom. Tako da ova tranzicija zahteva posebno razmišljanje i jako je važno ne donositi neke generalizovane zaključke, ali mislim da je važno pomoći muškarcima iz muškog ugla da razviju sopstveni identitet. Čuli ste šta kaže Dragana Jovanović-Boka. Dragana, hvala ti, puno srce si. Ja se negde slažem sa njom. Dakle, i ona je primetila taj neki disbalans, ajde da tako kažemo, u ulogama. I da li vam se čini da nekad muškarac više daje nego što dobija? Imam prilike da vidim jako puno life coacheva, ljudi koji se bave kako ozbiljno ili manje ozbiljno tom profesijom, koji pokušavaju da savjetuju devojke, mlade žene, kako da prolaze kroz odnose, to jest kako da se izbore za neki tretman u odnosu sa muškarcima. I neka se stiče utisak da su standardi jako porasli, ali da oni možda vuku samo na jednu stranu. Da li se to vama čini? S druge strane, društvo se jako promijenilo bez da je ostavilo, imalo prostora ili objašnjenja. Vi sad kad kupite neki kuhinjski aparat, vi dobijete uputstvo za upotrebu, je li tako? Dakle, kako radi program, kako se pokreće i tako dalje, ali vi sad kada dođete u jedan odnos koji počinje od nule, nemate uputstvo za upotrebu. Kada se dogode neki tektonski poremeći, kao što je ovaj, gde su se uloge jako, ajde da kažemo, da koristim taj eufemizam, disbalansirale, vi jednostavno ne znate u kom pravcu da idete. I da li je i vama utisak da kada nema pravila, kada nemamo jasnu putanju, da stvari idu u krajnost, da sa jedne strane imate muškarce koji onda u vrlo kasnom životnom dobu se odlučuju da osnuju porodicu ili se povlače u sebe ili idu u neku drugu krajnost, da ne kažem agresiju ili tako nešto, ili se toliko povlače da to odlazi u neku frustraciju i tišinu. Jer vi sad kada to sve posmatrate, možda i nije problem samo u muškarcima kao takvim ili u nama ženama koji imamo nekad i prevelika očekivanja, nego mislim da smo razgradili stare osnove na kojima je funkcionisalo ovo društvo, mislim generalno na planetu, a nismo stvorili novo. Nismo stvorili nove uzuse po kojima će se nastaviti život.
Jer koliko god se mi trudili, vi imate mušku, aktivnu energiju, koja i treba da bude takva, koja je graditeljska, koja je stamena. I imate žensku, pasivnu energiju, koji treba to da bude, zato što sutra treba da bude majka, treba da nosi život u sebi, pa samim tim su i podele takve kao na aktivno i pasivno, ali stavila sam znak navoda da me razumete na pravi način. Ja sam jako za to i jako volim što je jedna od tekovina feminizma to da imamo pravo glasa, da možemo da radimo, da možemo da se obrazujemo, možemo da učimo, možemo da napredujemo u karijeri. Apsolutno. Apsolutno. Ali mislim da treba da se napravi balans. I da li i vi tako mislite da se dešavaju neke stvari koje, ne znam, ukazuju da smo mi kao društvo počeli da se menjamo u jednom smjeru koji možda nije dobar, jer se ta dinamika polova promenila. I ako posmatrate zemlju, tako imate dva pola, južni i severni, i oni žive u savršenoj jednakosti, u savršenoj ravnoteži. I svaki taj južni pol i severni pol znaju zbog čega su tu. Oni se međusobno privlače, ali su i međusobno različiti, je li tako? Da ne govorimo samo klimatski, ali žive u jednoj savršenoj ravnoteži. Tako i mi moramo da živimo u jednoj savršenoj ravnoteži. Ali šta se dogodilo sa muškarcima danas? Šta se dogodilo? I molim vas, ako vi imate odgovor, recite mi, jer ja pokušavam da odgonetnem tu neku tačku u kojoj ću reći aha, to je u pitanju. Jer pretpostavljam da svako od vas ima u svom životu jednu takvu situaciju u kojoj vidi da se nešto čudno dešava i da ta neka ravnoteža više nažalost ne postoji. Hvala vam puno. Ovo je bilo Vivere, život kao takav. Čak i ova tema koja nadam se da neće izazvati tektonske poremećaje, jer je pozicija iz koje ja govorim apsolutno dobronamerna i sve u želji da pokušamo da zajednički pronađemo neko rješenje. Hvala vam u ime žena i u ime muškaraca koji su deo moje porodice. Očekujem vaše komentare i očekujem da ćete mi reći kako vama izgleda danas odnos muškaraca i žena. I možete mi slobodno napisati ako želite neku drugu temu, nešto što bi bilo vama zanimljivo. Vidimo se vrlo brzo, jer sve je ovo Vivere.